Ćao svima, moje ime je Helena, a vi gledate još jedno izdanje emisije WhatsApp. U nastavku sledi kratak pregled današnje emisije. Pevačica Ruža Rupić u jednom prestoničkom restoranu organizovala je promociju svoje nove pesme. Okupila je veliki broj kolega, a evo koga smo zatekli na licu mesta. Ruža, tvoja nova pesma, jer smo svi naučili na pamet. Da li si zadovoljna reakcijama publike? Jo, prezadovoljna sam da ti kažem. Prvenstveno, hvala vam svima što ste došli. Nikad bolje komentare nisam dobila na pesmu i to je meni bio šoker. Obično je kod mene, to znate već, mi se godinama družimo, podeljeno. Znači, nekima se sviđa, a nekima se baš i ne dopadne. Ove godine, sa ovom pesmom, ja ne znam, ako sam imala 5 loših komentara, evo sam meseci ovde. Tako da, ja prezadovoljna. A se plašiš možda da kažu da svaka zvezda mora da ima i hejtere i fanova? Ti si uvek imala i hejtere i fanova, sad samo fanova. E, imam ja ovo na Twitteru što me pljuju, tako da dobri smo i dalje imamo balans. Ali za pesmu, retko ko je imao šta da kaže loše, što je meni bilo najbitnije. Za mene kao mene, mene pljuju pa pljuju već godinama, tako da... Oko čega te kritikuju hejteri ovih dana? E pa, ovih dana im smeta, smetalo im je kad sam se ugojila, sad im smeta kad sam smršala, što sam se malo provokativni okupla, sad im to smeta. Tako da, kod mene očigledno ne valja ni kad se ugojim, ne valja ni kad smršam. Znači, nema, kod mene ne valja ništa, ali... Ti ne kriješ svoj život, od uvijek si ono, bila ličnost koja sve pružava u medijima, ali tako, tako i je. Tvojim pratiocima, društvenim mrežama. Da li si razmišljala da uđeš u reality ili može da se snimi reality o tebi? A ja bih voljela reality da se snima o meni. To bi mi jako bilo zanimljivo, mislim da bi bilo i gledaocima, jer koliko god ja da pružam svoj život medijima, dosta stvari ljudi ne znaju o meni, ja dosta stvari sakrijem. I ako ne znam kako uspevam, nemoj da mi pitaš kako uspevam, ali i dalje, Bogu hvala, uspevam da sakrijem, ali mislim da kad bi stvarno ceo moj život dala na tacne situacije koje se meni u životu dešavaju, to bi bio, mislim, jedan od najgledanijih programa, jer bi se ljudi smejali kakve ja situacije sad dugovim, sigurno. Ali u tuđi realite ne pružim. Jel bi možda i prikazala svoj odnos sa dečkom? Smejem se zbog neke druge stvari. Pa vidi, ja dečka trenutno nemam, tako da nemam šta da pokažem. Ali, pa možda i bi, ne znam, zavisi kako bi ponudu dobila, da li bi taj momak hteo da se snima ili ne. Šta te je postaklo da smršiš? Ovaj put si zaista uspeo u tvoj namjer, znamo koliko puta si rekao da musiš mogu. Sad, šta te je postaklo da zaista ovaj put uspeš? Pa kao što sam rekla i koleginici tvoj, imala sam jako težak period zadnjih ajde da kažemo od decembra meseca. I nekako, par meseci sam bila, imala sam periodi kad nisam izlazila iz kuće i onako povukla sam se bila dosta i to je zapravo razlog zašto me nije ni bilo. To sam negde i tebi pričala na promociji onda i onda nakon toga sam se povukla. I negde u maju sam ja počela da se vraćam u moju normalan život, da kažem, i negde pre 2. augusta sam ja, to jest već sam ja tu počela se spremam za dijetu i ja tu početkom augusta meni drugarica otkrije dijetu na kojoj sam bila i kojoj sam i doktorku moju kojoj sam zahvalna otprilike do neba što je izgurala ovo sa mnom. I inat je proradio u meni, proradilo je, e sad ćete da vidite da ću se vratim jača nego ikad. Svi što ste pokušali da me slomite, e sad će da vam zadam još veći udarac. I to je iskreno bilo razlog za vraćanje na moju staru kilažu. A šta ti je pomoglo da prebrodiš taj period kada si bila, eto, imala samo kažeš loš period za sebe, da si potražala neku stručnu pomoć psihoterapeuta, psihijatra? Pa ja sam pričala o tome otvoreno i ranije, da ja idem i van kad bi van loših situacija kod psihoterapeuta, smatram da je svakome potreban trener i psihoterapeut i uvek otvoreno pričam o tome i smatram da je to samo pod napravu tema za to. Ali u ovoj situaciji jesam, ali iskreno ovde su me najviše pomogli roditelji. Niko drugi nego roditelji. Znači, oni su videli koliko ima sati, šta mora da se reši, šta mora da se pegla, ajde tu polako, malo po malo, malo po malo i mačka moja. Sad ih do duše imamo 3, ali moja Blair je meni, ja sam Blair udomila u decembru, januaru, slagaću se, i da se moja mačka nije pojavila, ne znam da li bi to bilo tako, tako da moj roditelj je moja mačka. Da li su te neki ljudi povredili ili razočarali u tom periodu izolacije? Da, svakakve neke komentare. Znaš kad ti se desi da dotakneš dno, i onda kako
čuješ od nekih ljudi za koje si mislio da ste dobri prijatelji, da ste, ne znam pojma, kolege vamo tamo, sad ne pričam ni za koga direktno, ali sam tako čula određenih par komentara koje su mene u tom momentu zabolele, a smatrala sam da nisam zaslužila takve komentare i da kada vidiš da je nekome, kada znaš šta se nekome dešava u životu, neke stvari ne možeš da dozvoliš da vidiš na kadaš. Tako da jesu, ali sad pamtim, ja sam jako velika glupa filma, što bi rekla jedna naša javna ličnost. Kako ide ona intervju? Vrlina, ne pamtim, mana, no pamtim. Trenutno nemaš dečka, rekla si, a spomenula si mačke. Plašiš možda da ostaneš sama sa mačkama? Pa s obzirom, znaš kad mi je drugarica, znaš kad mi je drugarica rekla, dobro imaš tri, sad je bilo dosta, znači sad prekidaš, imaš to je dosta. S obzirom koliko je Leo, moj mačak, za mene ne bi me čudilo, on je inače jako ljubomoran na svaki pomen bilo kog drugog muškarca u mom životu, tako da trenutno jedini muškarac u mom životu, to jest imam dvojicu, imam Lucifera i Leo, to su moje dva mačeta, mislim Lucifer, ne sprdamo se, zovemo ga po kući Tločko, ali kao morali smo da mu damo neko ime, tako malo. Probleme po kući, ali trenutno imam mačke, ali ne brinem se. Mislim da sad i kad sam se stesala, nikad mi više nisu prilazili, pa sad ja malo biram. Negde sam danas pročitala, niko nije toliko pesama posvećio bivšim momcima koliko Ruža Rupić. Da, pa ne, znaš kako, zapravo bivši jedan i bivši dva ili ti obsesivni nemaju veze sa životom, to je potpuno... Mislim, što ja kažem, ova druga pesma nije posvećena nikome, osim ako se moj bivši momak nije sam pronašao tu, a bivši jedan, to svi znamo da je posvećena jednoj osobi iz mog privatnog života. I sad ja kada sam kupila ovu pesmu, pošto kažem to je bilo pre godinu i po dana, u tom momentu sam ja tipa prošla 6 mjeseci od bivši jedan. I sad mi sedimo u studiju i ja rekao, ja ljudi ovdje opet ima mnogo bivšeg, ja opet o bivšima pevam, neću više da pevam o bivšima, kaže meni Violeta, ma veruj mi, pesma ti je legla jedan kroz jedan. Sad ja vidim da meni pesma legla i sad kreće moje razmišljanje, šta sad raditi, a da ne bude opet Ružo pevaš o bivšima. I ja ti se setim na ideju, ništa, pravimo par dva. A pravimo obsesivni ili ti u zagradi bivši dva, nek to bude nastavak, zato i ulazi spot. Ja sam na istom mjestu 2 godine kasnije i javno se taj famozni bivši koji je mene povredio, kako bi sad onda se vrati, ne može i onda se dešava sljedeća situacija. Tako da. Da li i mene bivši dečko? Jeste i mene su povređivali i ja sam povređivala. A što si ti njih povređivala? Zato što su zaslužili. A nekad doživjela pevnost? Jesam. I je li to nekako udarilo na tvoji? Jeste, ja sam lav u horoskopu. Mene to, vidi, meni je sve možeš da mi uradiš. Dobro, sad ne pričam da bilo kakve tuče i to ne trpim. Ja nisam taj lik. Ali, da ti mene zameniš nekim drugim, pa to je najgora stvar koju meni neko može da uradi. Nakon duže medijske pauze, pevačica Jasna Milenković Jami vratila se pred 7. silu, ali i na muzičku scenu. Doduše, pred našu kameru ovoga puta nije stala sama. Evo vidim, odlično si raspoložena. Jesam, stvarno, pa imam puno razloga, ali uživam u životu. Postavljam da je jedan od razloga, naravno, tvoje. Pa jeste, ali ono je od rođenja. U zadnje vreme, eto, desilo se da se sasvim slučajno našla u medijima, ništa namerno, ali mislim da će mediji inače biti jednog dana i deo njene profesije, tako da možda što ranije se navikne to bolje. Kako ti misliš, kako se ona nosi? Ona se odlično, znači ona toliko ima prosto... Ne znam šta bih rekla, to je jedna, znači onako, znaš, ja kad počnem pričam o njoj, obično počnem onako, zabagujem totalno. Zato što sam preponosna i presrećna da je baš, eto, takva devojka, da sam uspjela takvu devojku da izvedem na put i devojka koja se fantastično snalazi u onome što je izabrala, čak i u onome što je njena mama, tako da uopšte ne brinem se za nju. Uspjela sam da je sačuvam do 19. godine, krila sam je, ali u bukvalnom smislu krila. Nisam želela uopšte da se igde pojavi, međutim, eto, desio se jedan moment koji nismo ni ona ni ja želela, a to je da je njen zatvoreni profil neko provalio, izvukao fotografije i nasilno je ugurao u medije. Ona to nije želela,
ali kad se već desilo, ja sam rekla ok, onda ćemo da uradimo onako kako treba i kako mi mislimo. I onda smo napravili jednu sjajnu naslovnu stranu i sve ostalo je na našoj odluci. Ja mogu vidjeti da je tvoja ćerka, tvoja velika podrška, što je jako lepo videti. Verujem da si i ti njena. A koji je to posao kojim ona planira da se bavi? Da. Da smo podrške jedna drugo jesmo, ali to se gradi, to ne može od juče. S tim što ja nisam od onih roditelja koja insistira na nečemu ili ne znam da ona treba da ostvari neke moje neostvarene snove i tako dalje. Ja to nikada nisam radila. Znači, bavila sam se sportom, stvarno bila preuspešna u tome, eto, muzikom. Njen je put diplomatija, ona studira međunarodnu politiku i bezbednost, nešto što je potpuno drugačije od ovog posla, ali i te kako vezano za medije, i te kako, da kažem, ljudi iz sveta politike su mnogo uključeni, čak i u sve zabavne emisije koje postoje, i mislim da nimalo čudno nije da se eto jedna devojka koja studira taj fakultet i sutra će se baviti politikologijom, diplomatijom i tako dalje, da je sad u medijima. Ja sam htjela tebe pre svega da pitam kako si se ti navikla, nekako odjednom si dospela, tvoja mama je objasnila, da nije namerno bilo i mediji su se baš onako zainteresovali za tebe. Kako se ti snalaziš u svemu ovome? Mislim da se odlično snalazim. Nisam očekivala sve ovo, ali opet, kao što je mama i rekla, moja profesija koju sam odabrala i čime ću se baviti jednog dana, svakako će podrazumevati medije, tako da ovo mi je odlična, da kažem, i vežba i uvod u sve što će biti i da, što ću očekivati. Da. Da li si nekad razmišljala da kreneš maminim stopama, baš u smislu muzike? Da. Da li si talentovana? Jesam i dosta ljudi mi postavlja to pitanje, ali iako obožavam muziku, zaista nemam nameru niti planiram da se bavim njom, barem ne u profesionalnom smislu, jer ipak imam malo drugačija interesovanja, kao što je mama navela, to je diplomatija koja me od malena interesovala. Ja moram samo da te prekinem, ona je mnogo ozbiljnija od mene. Znači, ona savjetuje vas. Da, ona je ozbiljnija zato što je jednostavno, ali takva je ceo život i nije ni slučajno. Svako je, mislim, da treba da izabere profesiju koja njemu odgovara i mislim da je ona pravi put izabrala. Hvala. Svaka mama. Čast. Ukoliko ste propustili one najkomentarisanije, ali i najčitanije vesti koje su obeležile dan za nama, gledamo ih u nastavku. Sve devojke treba da izgledaju kao ti. Glumica Elisaveta Orašanin Teodosić oduševila je korisnike Instagrama novim izazovnim fotkama koje je objavila. Iako je pozirala sa Ljubicom, svojim psom, koja je uvek dobila više pažnje, ovog puta se to nije desilo. Teodosićka je obukla crni čipkani korset, a grudi i gola ramena su okvirile fotografiju seksipilom. Komentari su se nizali. Savršeno, Ljubicu nisam ni zapazila, sve devojke treba da izgledaju kao ti i da se oblače kao ti. Prelepa si, moćno, kako ste slatki. Bili su jedni od komentara. Fokusirali se na mentalno zdravlje, Justin Bieber i Shawn Mendes uslikani su kako prisustvuju misiji u jednoj crkvi na Beverly Hillsu. Na internetu se pojavio video snimak na kom dvojica pevača teše jedan drugog. I Shawn i Justin su ove godine otkazali svoje turneje kako bi se fokusirali na svoje mentalno zdravlje. Prvo je otkazao Shawn, a zatim je i Justin isto postupio u septembru. Izgubio je 2 milijarde dolara u jednom danu. Kanye West oglasio se na Instagramu nakon što su brojne kompanije prekinule saradnju sa njim. U poruci se obratio izvršnom direktoru koji je napisao članak u kojem poziva kompanije da prekinu veze i distanciraju se od Westa zbog njegovih antisemitskih komentara. Izgubio sam 2 milijarde dolara u jednom danu i još sam živ. Ovo je govor ljubavi, još uvijek vas volim, Bog vas još voli. Novac nije ono što sam ja, ljudi su ono što sam ja, napisao je čuveni reper. I stigli smo do kraja današnjeg WhatsAppa.
ali to nije sve jer se mi već vidimo sutra u isto vreme na istom mestu kada vas očekuje naš nedeljni best of. Vi do tada slušajte Red Radio i obavezno čitajte Red Portal. Ćao!